Pa youtuberi, pre nego što počnete da gledate ovaj klip, želeo bih da kažem samo da pogledate performans ako ga već niste videli, performans ovog trika, link će biti prvi u deskripciji. Izvinjavam se zbog mog glasa, malo sam promukao, tako da ne mogu baš lepo da pričam, pa nemam šta više da kažem, youtuberi, uživajte u tutorialu. Sa ovaj trik treba da izdvojite 4, bilo bi savršeno da izdvojite 4 kralja, ali ja u ovom špilu nemam 4 kralja, tako da ćemo raditi sa žandarima. 1, drugi, treći i četvrti. Ovako. Prvi deo trika, kada pokažete 4 žandara, pokažete da nemate ostalih žandara, da. I sada kada vraćate karte, vi ćete dobiti pauzu, vi ćete staviti mali prst ispod treće karte posle žandara, znači ovo je prva, druga, treća, vi ćete tu staviti mali prst, znači imate sada mali prst ispod prvih 7 karata, prve 4 su žandari i druge 3 su neke random karte. Sada ćete podići sve, okrenuti špil i baciti žandare ovako na vrh špila i imati i dalje pauzu malim prstom tu. Zatim ćete gurnuti jednog žandara, drugog žandara, trećeg žandara i kad dođete do četvrtog, sačekat ćete tu. Vratit ćete žandare ovako, pokazati da su samo 4 i zatim ćete uzeti na pauzu i okrenuti sve 7 karte. Sada prve 3 karte nisu žandari, nego neke random karte i vi ćete reći da ćete staviti u sredinu žandare, a u stvari stavljate random karte. Sada možete reći kao da su oni kanibali, da treba da donesu žrtve, što je dovoljno dobra priča, tako da nikom ne smeta. I pazite ovako, sad, kada pokazujete da su se žandari vratili, tu postoji jedan vrlo interesantan potez. Morate uzimati karte ovako. Pogledajte, pokažete prvu kartu, uzmete drugu kartu, pokažete, ali ostavite malu pauzu palcem, ovdje vidite. Zatim uzmete treću kartu, pokažete i dalje imate malu pauzu između prve i druge karte. Sad kad imate četvrtu kartu, vi ovako spojite sve, ali ne podignete četvrtu kartu, nego podignete samo prvu kartu. I pokažete samo prvu kartu. I vidite, sada u ruci imam samo jednu kartu. I stavite je u ruku, ako radite trik uživo morate staviti kartu ovako da vam se ne bi videlo. Odnosno da bi se vidjela samo jedna karta, znači iskrivite ovako i držite ovako u ruci, da bi se vidjela samo jedna karta. Zatim uzmete, kažete da ćete staviti žrtvu i da ćete staviti žandara sa dna preko. U stvari ste više stavili jednog žandara i zatim kažete da ćete uzeti drugu žrtvu i žandara sa dna staviti preko. To je već druga žrtva, znači ovdje već imate 3 karte i kažete da ćete uzeti treću žrtvu, odnosno trećeg žandara i uzeti žandara sa dna. Žandar sa dna je tad već okrenut, tako da morate uraditi neki potez rukom da izgleda kada ste ga okrenuli, da ne bi bilo 2 žandara su bila okrenuta kad su se vraćala gore, kad su se pokazivala, a treći nije. I sada imate ovako, žandar neka karta, žandar neka, odnosno žandar, ali oni misle da imate žandar, pa taj kao žrtva, pa žandar, pa žrtva, pa žandar, pa žrtva, pa žandar. Sada morate izbrojati karte ovako da biste im dokazali da imate doista 7 karata. Pa ovako, kako to uraditi? Pa uzmete špil ove 4 karte drugom rukom ovako, povučete jednu, povučete drugu, povučete treću i kad treba da povučete četvrtu, ove karte prebacite ovamo u ruku, ovako stavite ih na, pogledajte ispod kako to izgleda, dođete palcem, uhvatite i povučete ih na stranu, da ih uhvatite domalim prstom, izvučete ovu kartu i nastavite da brojite. Zapravo nije toliko teško, ali treba će vam neko vreme da ga naučite dobro. Sada, kada imate te 4 karte ovako, vi morate dobiti pauzu ispod druge karte ovdje. Znači, kako to uraditi? Pa jednostavno, povučete jednom ovako kartu, pogledajte, kada povučete dobijete pauzu ispod donje karte, pa povučete još jednom. Sada imate pauzu ispod 2 karte.
I bukvalno sad samo palcem gurate napred i kaže prstom izlučite ovu gornju kartu da bi se desilo ovo. Kad to uradite, vi možete samo baciti karte i oni tad mogu da provere karte, nema ništa čudno kod ovih žandara, svi su normalni. I zatim uradite isto i sa druga dva. Znači, bukvalno tu ste čisti. Sad, date im da provere ova 4 žandara, zato što verovatno misle da se tu negde kriju karte nešto. I za to vreme vi izbrojite malim prstom 3 karte, dobijete pauzu ispod 3 karte. Ostavit ću link tutoriala za brojanje malim prstom u deskripciji. Ako ne znate da uradite brojanje malim prstom, onda možete jednostavno ovo uraditi. I uzeti 3 karte i vratiti ih ovako. I dobiti pauzu. Oni vam vrate 4 žandara. Vi uzmete i bacite ih preko pauze. Podignete sve 7 karti dok objašnjavate, povušite jednog žandara i bacite ih ovako. Zatim kažete da će oni početi da nestaju i pokažete do treće karte, do treće karte koja je okrenuta licem nadole. Posle je žandar, vidite. Znači do treće karte i zatim ponovo stavite mali prst i vratite sve. Sada imate pauzu ispod 5. karte, čini mi se. Vi povučete to i bacite ovako ponovo. Pucate prstima i sada možete ponovo možete doći samo do druge karte, ne do treće, pošto treća je ovde i žandar je ovde. Sada povučete ovako, imate pauzu između 3 prsta, između 3 karte. I sada ovde možete uraditi nešto kao neki color change koji uživo radi mnogo bolje iz ovog ugla. Radit ću tutorial za to kasnije. Koji uživo mnogo bolje radi, ali u ovom uglu ne radi. Znači, stavite tu kartu preko i možete odatle uraditi pes. Možete odatle uraditi pes da kažete kako će i ovaj da nestane. I onda da prođete da ih pokupite, ili možete samo preseći kartu i reći da će taj zadnji kanibal umreti od gladi. Pa ovako, sad treba da uradite. Bukvalno samo da uzmete jedan double lift i da kažete da će detektiv biti 9 tref. Zatim se rešite double lifta, uzmete kartu sa vrha, to je neka druga karta, i počnete da listate kroz špil. I kad dođete do... mislim da sam promašio, jesam. I kad dođete do zadnjih žandara, prođete sve, pokažete im. I tu uzmete 4 žandara i kažete žandar, žrtva, žandar, žrtva, žandar, žrtva. I kada je on video taj odvratan prizor, on se promenio i nikad više nije bio isti. Ovaj trik, verujte mi, možda vam ne izgleda kao trik koji biste radili uživo, ali ja sam ga radio dosta dugo uživo i nikad niko nije provalio i ovaj trik je imao najbolje reakcije uvek. Pa youtuberi, ne znam šta više da vam kažem, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svideo, ostavite like, share, subscribe kao i uvek. Zapratite nas na Instagramu, linkovi će biti dole u deskripciji. Pa youtuberi, to bi bilo to i vidimo se.